Kako komentariše film Dobri momci, koji je sniman po istinitom događaju, gde je od glavnog lika u filmu tašt uči ćerku da ljubomoriše mužu i da ga drži na lancu i da mu ne dozvoljava da se druži sa prijateljima, inače tašta je jevrejka, kao i ćerka. To se odnosi na to što Miroljub govori da su jevrejke najbolje žene. Molio bih da bude objektivan i da ne govori to je sekularno ili prijatelju informiši se bolje i te komunističke fore, jer više nije zanimljivo. Pozdrav za produkciju. Prijatelju, mi ako nešto ne volimo, to su komunjare, tako nemoj da stavljaš u isti koš. Pa ti si imao, prijatelju, u Beogradu sedmica jevrejskog LGBT filma. Jevrejsko? Jevrejsko. Znači u Izraelu, Izraelci, Jevreji, koji sebe nazivaju Jevrejima, oni snimaju LGBT filmove. I šta ćemo mi sada kažemo, zato što u tim filmima glume glumci koji su gejevi i lezbijke, kako ja to komentarišem? Ja se time ne bavim, ja to ne gledam. Znači, ti imaš neki film koji je smeće, gde majka naopak uči svoju ćerku, imaš takve ljude i u Izraelu, sekularce. On stavlja u koš sve. I sad ti, ako neko je buzdovan, generalizuješ i kažeš svi su buzdovani. Ti vidiš tamo na stadionu u Splitu neke huligane, ludake koji psuju, vređaju i kažeš svi su Splićani takvi. Pa nisu svi Splićani takvi, svi Splićani, većina Splićana su normalni ljudi. Ali manjina koji su teroristi, koji podržava međunarodna zajednica, oni se pitaju u Splitu i u drugim hrvatskim gradovima. Znači, nemoj da generalizuješ ti sad tu neke buzdovane koji se izjašnjavaju kao Jevreji, da to prvo nisu Jevreji. Majka koja tako ćerku uči, to nije Jevrejka. To je neka sekularna žena koja ima izraelske papire. Oni se zovu u Izraelu Hilonim. Hilonim. Tako ih zovu. Hilonim, tako ih zovu. Ja sad kad sam bio u Izraelu, i mi smo iznajmili stan u jednom naselju gde su religiozni Jevreji. Svi ovi Zulufari, s kapicama. I sad ja ušao u lift i silazim do kola, izlazim iz lifta, izlazim iz zgrade, tu gde smo iznajmili stan, i stoji neki tip religiozni i pored njega njegov sin. Pa ne znam da li ima 4 godine. I sad ja nisam imao kapicu na glavi. Pošto ti religiozni nose kapice na glavi, a ja nisam imao kapicu. I ovaj mali video. I gleda u mene i kaže, i smeje se, i kaže, Hiloni. Znaš, kaže tati, Hiloni, kao sekularac, znaš, da sam ja sekularac. I ovdje to bilo smešno, znaš. Kaže, Hiloni. E, tako ovi sekularci, razumeš? Znači, od malena ga uče? Pa ne, ono zna, razumeš, ono zna da prepozna klinja, razumeš, ko je sekularac u tom njihovom sistemu vrednosti, znaš. Mislim, oni su ljubozni, to što si ti, ako si ti sekularac, oni te ispoštuju, znaš. Ali te gledaju sa sažaljenjem. Mislim, ovi klinja gleda u meni i kaže, Hiloni, kaže, sekularac, znaš. Tako je, ovo su neki sekularci snimali film, razumeš, šta se ja bavim, šta sekularci bleje u Izraelu, znači, ja pričam o pametnim Izraelcima i o pametnim Jevrejima, ne, o sekularcima. Nemojte više ovako pitanja. Da šaljete neće više ni čitati. Slobodno postavite sva pitanja. Može, može. Odgovaramo na sva pitanja. Nismo mi, ti na Blic, ti kad uđeš na portal Blica i dole napišeš komentar, ona to odmah prolazi kroz cenzuru, ona se briše. Ne može nijedan komentar da prođe. Ili na B92, odmah briše. I onda oni imaju svoje ljude koji pišu komentare i onda naivni ljudi koji čitaju te njihove goveđe vesti i dole njihove komentare, misle, vidi koliko ljudi podržava ovako pisanje. I tako ih provare. Pa tako, tako manipulišu ljude, su ljudi lakoverni. Kod nas možete sve da pitate, dobijate odgovore. Jednu salu, ako pošto on direktor... Skoro sve. On je direktor produkcije, ako on zabrani, onda...